je mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Čas baleta. Peppa ide na svoj prvi čas baleta. Ovo je Madam Gazela, učiteljica baleta. O, ti mora da si mala, Peppa. Ja sam Madam Gazela. Dobar dan, madam. O, to je tako slatko. Dobrodošla na svoj prvi čas baleta. Doći ću po tebe kasnije. Zdravo! Uživaj! Tu su i Pepini prijatelji. Candy Maca, Suzi Ovca, Deni Pas, Rebeka Zeka i Pedro Pony. Deco, danas imamo novu učenicu, Peppu Prase. Peppa, pridruži se prijateljima. Zdravo svima! Zdravo, Peppa! Ne! Deco, počet ćemo sa demi-plieom. Demi-plie. A sada mali skok. Petit-jeté. Graciozno i lepo. Petit-jeté. Graciozno i lepo. Petit-jeté. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Mjau. Ne. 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 Graciozno i lepo. Peppa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Peppa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Georgiju i meni. Doviđenja. Peppa i mama prase su stigli kući. Tata, George, pokazat ću vam kako se igra balet. Je li teško? Meni je bilo lako, ali tebi, Đorđu i mami će da bude veoma teško. Prvo nam treba muzika. Dobro. A sada, George, tata i mama morate da radite isto što i ja. Madam Gazela je koristila čudne reči, ali to je u stvari samo savijanje kolena i skakanje. A, ptižete. Tata, ti znaš čudne reči. Mama prase i ja smo nekada dobro igrali balet. Pazi, tata prase. Najviše smo voleli padede. Opla! Ne pamtim ga takvog. Šašavi tata prase. Možda bi trebalo da balet prepustimo Peppi. Da, ja sam najbolja. Ja sam lepi labud.